Delta soj zagospodarit će Evropom do kraja avgusta. Naime, prema prognozama Evropske agencije za lekove i Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, ovaj soj koronavirusa činit će 90% svih virusa SARS-CoV-2 koji cirkulišu starim kontinentom. Francuska je izašla sa rešenjem. Usvojen je zakon o obaveznoj vakcinaciji zdravstvenih radnika. Uvode se i COVID propusnice za ulazak u barove, restorane, vozove i avione. Treba li Srbija da sledi taj primer? Kome je namenjena treća doza i koja je vakcina najdelotvornija? To pitamo profesora dr. Dušana Popadića, imunologa i profesora medicinskog fakulteta. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam rekao šta su radili Francuzi, šta kaže Evropska agencija za lekove i oni kažu da delta soj se za 40 do 60% brže prenosi od ranije alfa verzije i da može biti povezana sa većim rizikom od hospitalizacije. Nisam siguran da je povezan sa većim rizikom od hospitalizacije ako pogledamo ukupan broj osoba koje su zaražene tim virusom. A takođe ne može direktno da se poredi zato što u evropskim zemljama, kao i u našoj zemlji, uglavnom su vakcinisane starije osobe koje po logici stvari imaju više komorbiditeta i više su ugroženi infekcijom koronavirusima, tako da ne možemo te dve grupe direktno da poredimo. Promenio se virus, promenila se i populacija koja je podložna, tako da tu mnogo poređenja nema. Dobro, šta sad to znači? Mladi su u mnogo manjoj meri vakcinisani, ali su po prirodi stvari zdraviji. Jesu. I šta se tu dešava? Kako mi sad možemo da pratimo? Rekli ste, ne možemo da poredimo, ali šta možemo? Kako možemo da pratimo? Do kakvih zaključaka ćemo doći? Pa doći ćemo do zaključaka da uglavnom od ovog delta soja oboleva mlađa populacija. Kada kažem da je manji rizik možda za umiranje, manji rizik za smeštaj u jedinici intenzivnog lečenja. Međutim, nije manji rizik za obolevanje. A takođe, je li manji rizik od teške kliničke slike? Mogu li da razviju tešku kliničku sliku? Naravno da mogu da razviju tešku kliničku sliku, ali ono što posebno zabrinjava to je da i posle neke srednje teške kliničke slike mogu da ostanu posledice kojima je potrebno dosta dugo vreme za saniranje. Znači, to mogu da budu nedelje ili meseci čak. Dobro. Ajde ovako, da preformulišem. Jesu li ljudi koji su se vakcinisali u tom prvom talasu, januar, februar, jesu li oni danas zaštićeni? Velika većina tih ljudi jeste zaštićena. Oni koji nisu u potpunosti zaštićeni, to su veoma stare osobe, osobe koje imaju neke pridružene bolesti. Stare osobe koje su ipak vakcinisane. Koje su ipak vakcinisane. One su pod većim rizikom zbog toga što imunski odgovor kod takvih osoba nije onako dobro kvaliteta kao kod relativno mladih osoba. Zato postoje, to je poznata stvar i postoje brojna imunološka objašnjenja tog fenomena. Ne bih sada preterano to elaborirao, ali stare osobe imaju slabiju sposobnost za odgovor na nekakvu novu pretnju, odnosno novu infekciju i pored toga imaju slabiju memoriju. Znači, slabije njihov imunski sistem pamti prethodni kontakt sa nekakvom pretnjom, odnosno nekakvom antigenskom stimulacijom, u ovom slučaju to je vakcinacija. I vakcinacija je i dalje najefikasnija u zaštiti protiv COVID-19, bez obzira na soj virusa. I dalje najefikasnija. U stvari, ne možemo pričati da je najefikasnija, ali verovatno od svih efikasnih načina borbe protiv epidemije je najpoželjnija. Koje su tu nama opcije? Opcije su nam zatvaranje, opcije su nam strogo pridržavanje protivepidemijskih mera u smislu nošenja lične zaštitne opreme. I treća stvar je vakcinacija. Najbezbolnija i najmanje
ometa normalan život je vakcinacija. Dobro. I dva najznačajnija medicinska centra u Evropskoj uniji upozoravaju da se Delta soj brzo širi Evropom, da može da omete sve napore u cilju kontrole pandemije i shodno tome kada očekujete pik četvrtog talasa? Ja sam već nekoliko puta rekao da očekujem na jesen, međutim, može se desiti da nam stigne i ranije. Kad znači, kažete na jesen, jesen je od polovine septembra do skoro polovine decembra kalendarski, ali... Jeste. Znači, od kraja septembra do kraja decembra. Znači, ja sam nekako mislio da će to da bude oktobar ili novembar, međutim, može se desiti da imamo veliki skok i ranije, znači u septembru, što ne isključuje mogućnost da opet imamo i u novembru, odnosno decembru, ponovnu situaciju, u zavisnosti od toga koliko ljudi bude imunizovano kroz vakcine, poželjno je, ili, nažalost, kroz prirodnu infekciju. A šta ćemo tada sa sezonskim gripom? Više niko ne priča o tome. Sve mere koje nas štite od COVID-a nas i tekako štite i od sezonskog gripa. Da. Znači, nošenje maske, izbjegavanje, boravka u nekim neprovetrenim prostorijama. A treba li uz ovu vakcinu protiv COVID-a da primimo i sezonsku protiv gripa? Treba i to je vrlo preporučljivo. Ne može nikakvu štetnost da nam ima što primamo dve vakcine. Mi se plašimo i protiv ove jedne. Ne može. S tim što bi trebalo iskoristiti ovo lepo vreme i ove relativno niske brojeve i vakcinaciju prvom dozom uraditi što je moguće ranije. A zašto se Delta soj ovako brzo širi? Delta soj nosi određene mutacije koje olakšavaju njegovo širenje. Znači, povećana je sposobnost virusa da se širi kroz populaciju. Nije povećana virulencija, znači to izazivanje bolesti i težine bolesti, i težina bolesti nisu bitno promenjene u odnosu na one ranije sojeve, naročito u odnosu na vuhanski soj, ali se neosporno mnogo lakše širi zato što je pretrpeo mutacije koje mu daju prednost u odnosu na stare sojeve, odnosno originalne sojeve. U mnogim zemljama raste broj novoobolelih. Francuska je, videli smo šta je uvela, obavezne mere, zdravstvene radnike, vakcinisanje, ne možete ući ako niste vakcinisani, avioni, metro i šta smo sve već nabrojali. Nešto su slično preduzeli Italijani i Grci. E sad, Nemci baš i nisu i prema izjavama nemačkih zvaničnika niti nešto idu u tom pravcu. Da li će primer Francuske slediti ostale zemlje Evropske unije? Da li ćemo i mi slediti taj primer? Ne znam da li ćemo slediti taj primer. Mi već imamo... A ili bi trebalo? Šta kažete vi? Da li bi trebalo da sledimo primer Francuske? Pa, pretpostavljam da ne bi od toga bilo nekakve štete. Mi već imamo sada one zelene sertifikate koje možemo da skinemo sa sajta e-uprave i to je služilo za prelazak državne granice. Ali nama je sad u fokusu granica zato što je leto, pa smo željni odmora i hoćemo da idemo da letujemo. Ali kad se to sve završi u septembru, šta ćemo sa sami sobom? Kako ćemo se ponašati? Da li, evo, zdravstveni radnici se nisu vakcinisali i veliki deo ove krize koja je nastala dolazi upravo od zdravstvenih šačice zdravstvenih radnika koja je govorila protiv vakcine. To ste dobro rekli. Šačice zdravstvenih radnika koja je govorila protiv vakcine, međutim... Napravila veliku štetu. Je napravila veliku štetu, ali je toj šačici zdravstvenih radnika data prilika da se njihova poruka čuje i ja mislim da je to velika greška. Ja verujem da su... E sad, je li velika greška što je data im prilika da i oni iskažu svoj stav ili je velika greška što nije bilo nikakve posledice, nikakve sankcije za to? Ne mislim sankcije da treba nekoga kažnjavati, ali
ako se uvede da zdravstveni radnici obavezno moraju da budu vakcinisani, ili uvesti da se svakih 7 dana dolazi sa negativnim PCR-om na posao? To opet nije pitanje za mene. Ja bih, kada bi to od mene zavisilo, svakako propisao da zdravstveni radnici moraju da se imunizuju. Da, ja zato i pitam, zato što ako smo dali priliku, ako kažete sami dobili su priliku oni da pričaju, evo imate i vi priliku da kažete vi, da li treba ili ne treba, jeste li za obaveznu vakcinaciju ili ne? Jesam za obaveznu vakcinaciju ukoliko je to moguće sprovesti, ali ono što je svakako moguće sprovesti to je uslovljavanje dolaska na posao, odnosno u zdravstvenu ustanovu ili potvrdom o vakcinaciji ili potvrdom o preleženom COVID-u ili negativnim PCR ili antigenskim testom svakih 48 sati. Prosto, to su pravila koja važe za pacijente. Znači, pacijenti koji dolaze u zdravstvene ustanove takođe moraju da prilože potvrde da nisu zarazni. Ne vidim nikakav problem, niti da bi bila bilo kakva diskriminacija ukoliko bi se takve mere propisale i za zaposlene u zdravstvenim ustanovama. Pa ako vam treba potvrda kada putujete u Grčku, što vam ne bi trebala potvrda da ste negativni ili da ste vakcinisani kada dolazite na posao? Mislim da je ovo još gora situacija kada vi tražite od pacijenata takve potvrde, a sami nemate te. Ali lekari, verujem da su najimunizovaniji sloj društva. Tako da vlada prilično neka fama o tome kako se lekari nisu vakcinisali. U stvari, lekari se u ogromnom procentu jesu vakcinisali. Možda, verovatno više od 85% lekara je imunizovano. Odakle vam taj podatak? Pričao sam sa kolegama, raspitivao se kako stoji situacija u pojedinim zdravstvenim ustanovama. Koleginica mi je rekla da recimo u gradskoj bolnici Zvezdara niko od lekara ne zna nikog od kolega koji se nije vakcinisao. Znači, to su vrlo visoki procenti imunizacije. U pojedinim ustanovama. To nije precizan podatak, ali je moja percepcija da je to tako. Možda je nešto niža, odnosno sigurno je niži procenat imunizovanih među srednjim medicinskim osobljem i među ovim pratećim službama. Ajde da se vratimo na ovo drugo. Koliko nas dugo vakcina štiti? Jel znamo to na kraju tačno? Ne znamo, zato što nije prošlo dovoljno vremena da bi mogli to da ustanovimo, ali ono što ja verujem i što može da se izvuče zaključak praveći paralelu sa nekim drugim infekcijama, na primer, ili, ajde da kažemo, nekim drugim vakcinama, to bi trebalo da bude u godinama. Ne u mesecima, nego u godinama. Dobro. Trebamo li mi, koji smo vakcinisani i revakcinisani, da proveravamo antitela? Ne. Što? Ne, zato što jedna analiza antitela, odnosno prisustva antitela u krvi, nije dovoljno informativna. Ni za vas, ni za mene, koji bi eventualno mogao da tumačim taj nalaz. Kada želimo da pratimo sadržaj antitela, to se radi na poseban način, a to znači uzimanje uzorka u najmanje dve različite vremenske tačke i onda paralelno testiranje tih uzoraka. To bi značilo da recimo uzmete, izvadite uzorak krvi danas i izvedite uzorak za 2 meseca i ta dva uzorka paralelno testirate. Onda možete da imate uvid šta se dešavalo u tom vremenskom periodu. Poželjno je naravno veći broj analiza, ali uvek da budu testirane u isto vreme.
oni koji rade test na antitela neće da čekaju 2 do 3 meseca, niti će hteti da plate 2 ili 3 analize da se iz različitih vremenskih tačaka paralelno analiziraju. Tako da taj jedan nalaz antitela pruža veoma, veoma malo korisnih informacija. A ko bi trebalo da primi treću dozu? Najstariji i osobe koje su na nekim vidovima terapije koja ometa funkcionisanje imunskog sistema. Znači, imunosupresivna terapija, zatim antiinflamatorna terapija, zatim tu su neke posebne grupe pacijenata, one koji su na dijalizi, pacijenti koji se leče od nekih maligniteta, odnosno nekih solidnih tumora i leukemija, osobe sa urođenim i nekim drugim vidovima stečene imunodeficijencije. Znači, to su na prvom mestu kandidati za treću dozu. E sad, ako smo primili kineski Sinopharm i svi su govorili da najmanje štiti, najkraće traje imunitet od njega, šta bi trebalo sad da primimo? Pfizera, AstraZeneca, Modernu, pretpostavljam Sputnika, ne? Preporuka je da se primi neka od RNK vakcina, a to su u ovom trenutku jedina dostupna u ovom trenutku je Pfizer. Ono što se očekuje na jesen, da će da bude dostupna i Moderna. A ono što je SZO preporučila da ne treba mešati vakcine? Nije baš SZO to tako preporučila. Ona je rekla da nema dovoljnih... E pa dobro, objasnite nam, eto, vidite kako smo mi shvatili. Generalno, Svetska zdravstvena organizacija ima mnogo veći problem, a to je nedostatak vakcina za prvu i za drugu dozu. Tako da ona ne može da preporuči treću dozu. Ne može da preporuči ni mešanje vakcina zbog toga što ne postoje dovoljno velike studije koje bi to opravdavale. A ko nam onda preporučuje? Ako je to globalno telo koje se brine o našem zdravlju, ko nam onda preporučuje sad da primimo treću vakcinu? I odakle vama ova preporuka da primimo vakcinu sa RNK? Odakle to dolazi? Pa dolazi odakle što postoje... Jel to iz svakog sela svako kaže kako misli da treba ili ima neko objedinjeno telo gde se slivaju svi podaci, pa odatle dolazi preporuka za sve? Objedinjeno telo je Svetska zdravstvena organizacija, ali Svetska zdravstvena organizacija ne može da da preporuku za treću dozu kada još nije bilo dovoljno vakcina da se vakcinišu prvom i drugom dozom. Prema tome, oni ne mogu sada da preporučuju vakcinaciju mladih osoba na globalnom nivou. Čekajte, gospodine Popović, pa ko onda preporučuje? Preporučuju nacionalna tela. Znači svaka država od sebe zavisno? Svaka država, da, preporučuje za sebe. A koliko je to relevantno? Koliko sad mi... Pa vrlo je relevantno za tu zemlju, zato što svaka zemlja ima neke svoje posebnosti i Svetska zdravstvena organizacija daje preporuke za globalnu situaciju, a nacionalna tela daju preporuke za svaku pojedinačnu zemlju. Svetska zdravstvena organizacija... Zar nisu nacionalna tela slušala SZO? Jesu u nekom... Ili ovo sad s koronom se je poremetilo. Dobro, ja neću izostaviti. Bilo je i zamerki na SZO da nije znala ni šta radi, ni šta kako se ponaša kad je krenula korona, da je tu bilo potpune konfuzije, ali sad meni je sad ovo još veća konfuzija. Svetska zdravstvena organizacija je veoma lepo znala šta radi i radila je to što je radila u najboljoj veri i sa svim dostupnim informacijama koje je imala. Međutim, kada vi imate jednu pandemiju, vrlo je dinamično sve u vezi sa tom pandemijom. Znači, ako krenemo samo da je trenutno kod nas na snazi 12. revizija terapijskog protokola za lečenje COVID-19, onda vam je jasno da je za, ne znam, godinu i po dana napravljeno 12 revizija. Zašto? Zato što se stalno dolazi do nekih novih informacija i na osnovu tih novih informacija se stvari menjaju u hodu.
Isto tako... Ali gde su išle te informacije? Evo, te informacije od tih 12 revizija. Gde one idu? Gde se šalju? Kako mislite gde se šalju? Pa, okej. Šalju se lekarima koji leče te pacijente. A ko im šalje? Ko im šalje? Pa šalju im nacionalno... Opet lekari? Jeste, da. Dobro. Iz nacionalnih tela? Jeste. Znači... I Svetska zdravstvena organizacija i razna druga nacionalna tela koje se time bave. Sad mi tek ništa nije jasno. Morate da shvatite da se situacija menja iz nedelje u nedelju i da se odgovor pojedinaca, lekarskih ordinacija i državnih tela adaptira na promene koje se detektuju. Ali je li neko... koji izraz sad da koristim, jel neko upravlja svim tim podacima, jel neko to sublimira ili ovo mi, znate kako ovo sad zvuči, može ovako, može i onako. I na kraju ćemo doći do toga da se lečimo kako nam je komšija rekao. Jer sami ste mi rekli, Svetska SZO nije dala preporuku za treću vakcinu. Ja vas pitam ko jeste, vi kažete nacionalna tela. Jeste, da. Šta je nacionalno telo Švedske uradilo? Ne znam. Zaista ne znam. Koja je bila kritikovana da je pustila ljude i da su imali onaj, po mnogima, čudan primjer. Ne znam šta je uradilo ove švedsko nacionalno telo. Pa, znate šta hoću da vas pitam? Ovo nije ništa protiv vas, naravno. Hoću da vas pitam, sad je te konfuzija. Hoću da vas pitam, ako mi gledamo na globalnom nivou da suzbijemo koronu, kako onda dozvoljavamo, Švedska će ovako, Francuska će ovako, nema, Macron uveo mere, Merkelova kaže neće da vakciniše, nema preporuke o ovoj vakcini, nema preporuke o dozi treći. Šta radimo mi? Pa ne možete da poredite recimo sada situaciju u Nemačkoj u kojoj imate nekoliko stotina obolelih sa recimo situacijom u Francuskoj gde imate recimo 10.000 novo zaraženih svaki dan, ili sa Velikom Britanijom gde imate 30 ili 50 hiljada. Znači svaka zemlja... Evo, ne možemo to, ali ako 195 zemalja ima na svetu, 4-5, to sad nije bitno. Ako 150 zemalja uradi kako treba, njihova nacionalna tela urade kako treba, a ovih 40 ne uradi, pa mi nismo rešili problem na globalnom nivou. Zato vas pitam, kako je se sad otrglo to kontroli da svako radi kako hoće, a da ne dolaze s jednog mesta koje je, sami ste rekli, pokroviteljstvo za ceo svet, da ne dolaze odatle preporuke i direktive šta raditi? Direktive dolaze, opšte direktive, da treba celokupna populacija da se imunizuje. Ali ne može... Ali ko kako hoće. Ali nije ko kako hoće, nego ko kako može. Ko kako može. Ne može Svetska zdravstvena organizacija, ona je dala preporuku da se svi vakcinišu. Međutim, Svetska zdravstvena organizacija ne može da obezbedi za sve vakcine. Prema tome... Ali može da da... Vi ne možete da obezbedite vakcine. Dobro. Ali možete da date protokol i preporuku kako i šta. Evo, okej, Srbija je imala, nabavili smo vakcine, pa su dolazile i komši iz regiona da nas se vakcinišu. Da. Dakle, ljudi će se snaći. Nekako što je potpuno legitimno. Neki će se snaći, a neki ne mogu da se snađu uopšte. Ali ovi koji mogu da se snađu, moraju znati šta da rade. Zato vas pitam, zašto nema preporuke na globalnom nivou? Pa zato što ne može da se izda preporuka koja će da... važi za sve zemlje i koje može da se sprovede u svim zemljama. Dobro. Prosto ne postoji ta mogućnost. Nije isto... Ja razumem da ne postoji mogućnost tehnički i nemaju svi vakcine da se vakcinišu. Ne možete da poredite... Ne mogu da razumem da nema preporuke šta da se radi. Pa ne možete da poredite, na primjer, Niger... državu u kojoj je prosečna starost stanovnika 17 godina i recimo Nemačku u kojoj je prosečna starost stanovništva 46 godina. I Niger u kojoj je, ne znam, bruto nacionalni dohodak 2000 dolara po glavi stanovnika i Nemačku gde je 50.000 dolara. Znači, to nisu stvari koje
prosto ne možete da napravite pravilo koje bi bilo jednako vredno i za nemačku situaciju i za situaciju Nigera. A diabetičar u Nigeru i diabetičar u Nemačkoj, je li mu se preporučuje ista stvar? Ista vakcina, isti protokol lečenja, isti protokol vakcinacije? Preporučuje mu se vakcina da se vakciniše. Ne preporučuje se kojom vakcinom da se vakciniše. Zato što to bi bilo favorizovanje jednih proizvođača vakcina u odnosu na drugi. Znači, vakcine koje dobijaju... A čekajte, a šta mi radimo sad ako kažete mi za Sinopharm da primim neku od RNK vakcina? Posle Sinopharma. Posle Sinopharma. To je nacionalna preporuka zbog toga što je na osnovu malog tela dostupnih informacija može se zaključiti da su RNK vakcine pokazale efekat kao treća doza nakon vakcinacije drugim vakcinama. Koliko smo daleko od imuniteta kolektivno? Pa daleko smo, dosta smo daleko. Znači, mi sada imamo nešto preko 50% imunizovanih, znači nešto manje od 50% onih koji su vakcinisani i recimo 10% onih koji su preležali. Znači, ta dva broja su značajno manja od broja 95% koliko nam treba da imamo pristojan kolektivni imunitet. 95. Znači sad i onaka brojka od 70 je pomerana na 95. Ja od početka pričam da je to 95% od zadnjih godinu dana. Tako da to je prosto tako. Zašto? Zato što postoji jedan stratum u društvu koji nije predviđen za vakcinaciju. To su deca do 12 godina kojima nije omogućeno uopšte da se vakcinišu. Ona takođe mogu da dobiju COVID, jel tako, i mogu da prenose COVID. Prema tome, ostatak društva, znači oni koji mogu da se vakcinišu, treba da se vakcinišu da bi napravili taj zaštitni zid, jer to onda sprečava prenos virusa kroz populaciju. Neće svi imati podjednako dobar imunitet. Već sam rekao, stare osobe, osobe na imunosupresivnim terapijama neće imati tako dobar imunitet i oni su bez obzira što su vakcinisani ponovo ugroženi. Da bi njih zaštitili, svi oni koji mogu da se vakcinišu, treba da se vakcinišu, jer onda razređujemo taj broj, smanjujemo broj tih osetljivih osoba i onemogućavamo širenje virusa kroz populaciju. Dobro, hvala vam što ste bili gost. Hvala i vam. Pokušao sam da objasnimo mnoge stvari koje su i meni iznenađenje danas po prvi put.